12 dobrih ljudi na istom zadatku. Kuvaju jedni za druge, a takmiče se jedni protiv drugih. Podeljeni u dva tima, Biber i So. Pobednički tim osvaja ček na 1.000.000 dinara namenjen Centru za pružanje emotivne podrške i prevenciju suicida srce iz Novog Sada. Ko će kome zabiberiti, a ko kome posoliti, vidjet ćemo u jedinstvenom humanitarnom show programu na Večeri kod. Dame i gospodo, vaša domaćica Maja Mandžuka. Wow! Wow, i mi kažemo. Ali, odmah na početku jedno teško pitanje. Ko je zapravo Maja? Suštine, Maja je Maja. Znači, Maja je ista Maja, da li se nalazi, ne znam, u Kini, Americi, Srbiji, uvek sam ista. Uvek Maja. Šarmantna, nasmejana i neposredna. Večita devojčica koju gluma ni malo nije promenila. Skoro mi drugarica poslala neku prepisku našu iz 96. na nekom času, ne znam, geografiji, ima i datum i vreme i sve, da sam ja napisala i potpisala se kad postanem jednog dana poznata glumica da se neću promeniti. I ona čuva taj papir, to je mnogo lepo. Jeste lepo. A znači i da imaš dobre prijatelje? S obzirom da se zaista družim sa istim ljudima od moje 6. godine i dalje isti krug prijatelja. Proširio se dali. Mislim da se tu ništa nije promenilo. Maja potiče iz izuzetno obrazovane porodice u kojoj se oduvek negovala velika ljubav prema umetnosti. Majka joj je čuvena producentkinja i profesorka na Fakultetu dramskih umetnosti, pa su ona i njena sestra Mila, koja je kasnije završila režiju, od malena bile redovne u pozorištu. Ja sam od malih nogu stvarno išla po pozorištima zajedno sa mamom. I stvarno svaki hodnik sam znala te tajne njihove ode i negde sam tu stekla ljubav prema ovom poslu. Ipak, lako je moglo da se desi i da odabere nešto potpuno drugačije. Privlačilo mi pravo. Tata mi je doktor prava i deke su bili pravnici i tako. Negde sam bukvalno bila na klackalici, ali evo. Ali evo, odabrala je glumu, što je podlači, bila isključivo i samo njena odluka. Ja donosim samo svoje odluke, tako je bilo još od malih nogu. Pričati sa Majom, a ne pomenuti kultni film Raše Andrića, Munje, koji je ne tako davno dobio i svoj nastavak, nemoguće je. Ulogom vrcave Kate, glumica je očarala i publiku i kritiku. Imamo Kate ja dosta sličnosti, i društvena je, i borac je, i pravedna je. A po čemu se razlikujete? Dobro, Kata voli malo više da koketira, to nam baš i nešto nije zajedničko, ali dobro, mislim, ljubav je na prvo mesto, eto, i to nam je zajedničko. Tako da imamo zajedničke osobine, imamo dosta sličnosti. To je to za Katu. A jel društvena, pravedna i borbena Maja ima neke mane? Mane? Da, imaš li ih? Nema mane. Nijednu? Šta će? Devojka bez mane, svoja i iskrena. Ja gledam svoja posla, gledam sebi, radim ono što mene čini srećnom i to je to. Poštujemo. To verovatno znači da ništa kod sebe ne bi menjala. Baš ništa. Što bi rekao Zdravko, ništa ja tu ne bi menjao. Tako nekako. Glumica je dobar deo života provela u inostranstvu, a poslednjih godina uglavnom je živela i radila u Americi. Ipak, samo je u Beogradu kao kod kuće. Ja sam užasno vezana za svoju zemlju, za svoje korene, za svoje poreklo i mnogo volim Srbiju i mnogo volim Beograd. A da li se Beograd promenio za ovo vreme koliko nije bila tu? I dalje Beograd ima dušu, i dalje Beograd živi 24/7. Po tome smo specifični, razlikujemo se od svih gradova i u Evropi i u Americi svuda. Tako da nekako imamo dušu. Slažemo se. A koliko Maja ima dušu, najbolje znaju deca njene sestre, koja je tetka Nekrije razmazila. Sve može kod tetka Maje. Sve može, ali to ne znači da tetka Maja ipak ne zna da povisi ton pa i da izgubi živce. Uf, da. Da, jako retko i stvarno se kontrolišem i uvek sam za to da se porazgovara, da se smiri, smirujem ljude oko mene i uvek sam tako, ajde, polako, sve ćemo da rešimo, smiri. Ali? Ali? Naravno, bilo je par situacija gde ja umem da eksplodiram. Da, videli smo me neki prijatelji, ali okej, mi slatko je. Slatko kažeš? Mi to nismo videli. Ali da Maja ovako vitka i može i voli da pojede, e to jesmo.
Ljudi mi zaista, ono, kad me vide, misle da ja jako vodim računa što jedem. To uopšte nije istina. Nikad nisam vodila računa. Meni je to jako opterećujuće i nerviram što je došlo vreme da se ljudi zaista, ne samo žene i muškarci su počeli da se opterećuju svojim izgledom i šta jedu i koliko kalorija ima, šta unose i tako dalje. Maja na to ne obraća pažnju i spremna je na svakakve avanture zarad ukusnog zalogaja. I ja sam prosto tip koji zaista voli dobro da pojede i u stanju sam da sednem u kola i da se vozim, ne znam, 2-3 sata da odem u neku dobru kafanu, da pojedem neko dobro pečenje ili ne znam, neko dobro jelo koje volim. A šta stvarno najviše voliš? Slatkiše, previše ih jedem. Maja znači voli da pojede, ume, kaže i da skuva i prava je domaćica. Baš volim da ugostim meni drage ljude i da, eto, da se lepo provedu. Verujemo da goste večeras očekuje dobar provod i ista takva večera. Ali prvo, valja obaviti nabavku. Na koju ćemo pijacu? Volim Kalenić, najviše volim kad je proleće. Sve cveta, pa mladi luk, mladi krompirići, pa cveće, pa bašte se otvaraju, nekako kreće da Beograd živi, da neka, ne znam, baš volim april u Beogradu. Pravit ćemo se da je april. Idemo na Kalenić. Šta ćemo prvo? E, dobar dan. Dobar dan. Kako ste, komšija? Ja vas se vidim. Evo, radno i vredno. Potvrđujemo. Pošto je vreme paradajza, hoću volovsko srce. To mi je najomiljenije. Ti vidi da ti, ja? Pa, ajmo zajedno. Ajde, tako sigurno nećete pogrešiti. Evo, volovsko srce je izabrano. Jel nam treba još nešto? E, uzela bi malo i čeri paradajz. Imate grčki ili imate domaći? Domaći, samo domaći. Evo, bit će samo domaći. Why not? Pa tada. Da. Znači, taj ćemo. Perfetto. Savršeno i po kratkom postupku. I sad, matematika. Matematika. Da čujemo, šta kaže matematika? 170, 650, 800. Plaćeno. Evo, 3 ljute gratis. Hvala. Hvala. Može? Može. Hvala. Sve najbolje. Prijatno. Paradajz kupljen, 2 ljute dobijene, idemo dalje. Samo još da vidimo šta tražimo. Dobar dan, komšija. Kako ste? Pa evo, radimo pomalo. Super. Bravo, radno vredno. Treba mi kore za lazanju, pravim večeru. Da. Imamo ove kore što ne moraju da se bare, mekane su onakve, samo se slađa kora. To mi odgovara. Ne, mislim, koliko bi trebalo? Šestoro. Za šestoro, da. Treba će malo više. Više od pola kila? Jedno 700 grama. Da, može. Ajde. Da pojačamo, neće da se baci. Neće sigurno da se baci. Ima prste da li da probaju. Ne sumnjamo da će biti tako. Ti ove naše mekane, pa što kažu, same idu. Tako je. Jo, i mlinci, Heldini mlinci. Al to nam ne treba sad. Samo kore za lazanje, jel tako? Pakujemo, platimo i možemo da krenemo. Hvala. Hvala, lepo, lep dan. Lep, pa će i večera biti takva. Jako mi je važno da je dobra hrana. Mislim da je kvalitetna, stvarno. Dobar dan, komšo. Dobar dan. Treba mi kilo i po junećeg, ali da bude duplo mleveno. Duplo mleveno. Duplo. Jasno, bit će duplo. Pošto lepo miriš u ćevapi. Izvolite, tamo želite da probate možda ćevap. Ne mogu sad, ali rado sledeći put. Verovatno ste na nekoj dijeti? Nisam, ja ne držim dijete. Jao Bože, ovo mi najomiljenije jelo. Pravila bi to za moje goste, ali odlučila sam se da ipak bude italijanska kuhinja. Pošto znam da dosta ljudi iz mog tima pravi srpsku, pa malo ćemo da prošaramo. Zanimljiva strategija. Juneće meso mleveno samo što nije. Duplo. Duplo? To. Duplo. Kilogram i po juneće mleveno. Evo, izvolite. Hvala. I to smo obavili. Sve na brzaka. Prijetno. Prijetno. Jel smo sve kupili? Imam sve. Znači, tutto completo. I ružu pride. Večer ima da bude... Prste da poližu, zapamtili? Šarmantna plavuša, glumica Maja Mandžuka, spremna je da večeras ugosti suparnike iz Biber tima. A sada vidimo gde su oni. Čemu je problem sa tom reči? Ti obično kažeš gde su uopšte problemi. Pa u redu, možda si... Svi na broju.
ćute i slušaju Slavenov monolog. Srbija je tako jedan super fluiden, da, super fluiden. To bi bila neka staza, to bi mogla da bude neka staza. Došlo izgleda uči tekst. Sprema se za ulogu. Kako bi došlo dobar dečko? Sad je otišlo. Sad je otišlo. To što je došlo, sad je otišlo. Ne znam gde sam stao sad. Ma da si ti stao, to bi bilo super. Ma da si ti nama živi. Ti nisi uopšte stao, druže. Gde idemo, da? Ja vas vodim na jedno mesto. A, ti ih vodiš. Aj baš da vidimo na koje mesto. Živo nas zanima šta si smislio. Zanimljiv izbor. Mesto po meri svih umetnika, a naročito glumaca, čiji je ambijent odmah po ulasku očarao ekipu. Dobar dan i dobrodošli u Muzej pozorišne umetnosti Srbije. Ja sam vaš današnji domaćin, Aleksandar Milošević, muzejski savjetnik. Mi postojimo preko 70 godina. Prvu inicijativu je dao Branislav Nušić 1901. godine da bismo sačekali pola veka i otvorili ovu instituciju u slavu srpskog pozorišta. Mi ovdje skupljamo dokumentaciju koja se tiče srpskih pozorišta, drame, opere i baleta. Tako da sa završetkom svake pozorišne sezone mi dobijamo novi materijal i nismo okrenuti samo prošlosti. Da bismo pratili korake savremenog doba, mi koristimo moderne tehnologije i od 2009. godine imamo našu bazu podataka koja se nalazi na sajtu muzeja i zove se Teatroslov. I sada kada biste ukucali Slaven došlo, vi biste mogli da vidite deo dokumentacije koju mi imamo o vama i vašem radu. Tako da ukucajte svoje ime, pogledajte. Taman da se podsjetiš šta si sve do sada uradio. Primetio sam da se ovde takođe čuvaju i neki lični predmeti umetnika. Tako je, u okviru naših fondova imamo i zbirku zaostavština. To su lični predmeti, dnevnici, fotografije, razne skice i sve ono što je pratilo te ličnosti u njihovom dramskom stvaralaštvu. U okviru trenutne izložbe koja je posvećena stogodišnjici od osnivanja baleta možete vidjeti maketu kako je nekada izgledalo Narodno pozorište i izložene su baletanke iz zaostavštine balerine Nataše Bošković. Sve ovde izložene eksponate prate vrlo zanimljive priče koje evociraju uspomene na neke od velikana pozorišne umetnosti, opere i baleta i podsjećaju na momente koji su zlatnim slovima upisani u istoriju srpskog teatra. Pošto se nalazite u jednoj od najstarijih sačuvanih kuća u Beogradu iz 1836. godine, sada ću vas povesti u drugu prostoriju koja se zove Divanhana. Ona je inače bila prostor za dnevni boravak, uživanje i sedenje. To je prostor u kojem mi imamo malu binu i na njoj održavamo koncerte, okrugle stolove, večeri posvećene dramskim stvaraocima i promovišemo i našu izdavačku delatnost i knjige drugih izdavača koje se tiču istorije pozorišta. Biberići su raspoloženo krenuli za Aleksandrom u obilazak muzeja koji se nalazi u kući koju je pre, evo skoro dva veka, podigao čuveni trgovac tog vremena Miloje Božić. Ova ustanova kulture od izuzetnog značaja baštini rukopise različitih predstava, rediteljske knjige i beleške, propagandni materijal i autentične plakate, audio i video zapise, kritike, svedočanstva izvođača i njihovih savremenika. Svako je ovde našao po nešto što mu je privuklo pažnju, a Slaven je na Teatroslovu. Traži sam sebe. Ovaj prostor krase i brojne slike, nacrti dekora, originalni kostimi iz pojedinih baletskih predstava, kao i pojedine scene predstavljene u 3D formatu, što je znatiželjnoj ekipi bilo posebno interesantno. A i odlična je uvertira pred odlazak kod Slavenove koleginice Maje. Pa, kad smo već kod domaćice, baš da vidimo šta ona radi. Lepa i elegantna, sto je skoro već postavila. Ko? Lepo, ali nešto fali. Šta fali? Zvonc. Tako je. Zvonce? Tako. Sad je sve tu. I sad kako bi radio moj kapitan? Kako? Da budu sve petice, petice, činkove, činkove, činkove. A, tako. Dok Maja po Laletovom receptu praktikuje magiju na italijanskom, gosti su već u putu. Od početka pa do kraja. Pevaju,
na srpskom. Volela me jedna Maja, nek svi čuju, nek svi znaju, ostavi me baš u maju. Prava pesma za domaćicu kod koje, nadamo se, nećete praznih ruku. Šta smo kupili, Maj? Pa kupili smo divan poklon, pošto ona voli ukrase po kosi, njeno je lepo i kosi, evo ima nešto tako lepo. Mogu ja to da je predam? Naravno, ti si kolega, tako i predam. Evo, evo. Če da vidim šta sam pa je kupio. Pa muškarac kolega, okay. To je prava stvar. Lepo sam je izabrao. Yes. Biće zadovoljno. Verujemo. Da li zna da kuva Maja, Bog te vas. Boga mi teško poču. Da li ima vremena? E pa to je isto pitanje, da. Na koje ćete uskoro dobiti odgovor. Pošto su oni mene svi stvarno nahvalili i to im se dopalo, barem ono što sam ja osetio tog dana sa njihove strane, i onda sam ja izabrao Maju. Aha, to si namerno uradio. Namerno da sam uradio, da ona mi onako sa kao mala primadonica, slatkasta, onako mršava i mislim da ne zna da kuva. Interesantna teorija. Da vam kažem nešto, ja mislim da ćete biti, verovatno, da ćemo svi u stvari mi doživjeti. E sad, ako sudiš po njenom izgledu, ona je... Ona je mrškica. Izgled zna da prevari čoveka, tako da vidjet ćemo danas šta će biti. Ja isto to mislim. To je tačno. Biće to neki lokvanj, onako... Miloše. Onako list lokvanja, znaš? List lokvanja, okolo zeleno trska. Zeleno pomalo nekih crvenih, okolo trska. Plodova iz bašte. Samo da se mi najedemo. Slaven standardno pri apetitu, a Miloš fantazira. I nije jedini. Znamo da je Maja jedan deo života provela i u Americi. Znači, ako budu neki hamburgeri... Neki steak. Što se mene tiče, ja volim... A može onaj T-bone steak, što može. Ma Maja će super nešto da skuva, sigurno. Sad ćemo mi da proverimo šta vam je Maja skuvala za večeras. Upravo piše meni. Okej. Slušamo. Ovako. Svež kao ruža. To je predjelo. Da, zato što je moj tartar biftek izuzetno svež i najbolje meso. Glavno jelo? Koza nostra. Naša stvar. Dobro. Naše, to jest mojih ruku delo. Lazanja, belisima. I razveseli me. To je bukvalan prevod značenja tiramisu. Super, sve zvuči ukusno. A kako će gosti to oceniti, to već ne znamo. Da li da ukanalimo Maju sad? Ni po babu, ni po stričevima. Ne, moramo tako biti objektivni. Tako zasluži, tako moramo će biti. Moramo biti objektivni. Znači, pretpostavljamo da će biti dobar domaćin. Mislim, to je onako... Hvatit će nas na taj šmek i to. Šmekerka Maja je spremna, a vi ste, gospodo, stigli. Izvolite sad. Evo vam prilike da dokažete da ste fair igrači. Samo pravo. Evo ih. Evo ih napokon. Dobro večer. Hvalite. Hvala. Lepa. Hvala, takođe. Izvolite. Došne. Jao, božanstve, napravo. Maja je onako vesela, jedna razdragana, da kažem, devojčica, kao devojčica. Samo hrabro. Maja nas je super dočekala, bila je vesela, bila je lepa. Onako baš kako treba dočekati goste. Od početka pa do... A ovako se dolazi u goste. Kuvala nam jedna Maja, nek svi čuju, nek svi znaju, ostali me baš u Maju. Prava pesma za domaćicu. O Maj, nema veze, važno da je o Maj. Jeste, veselo. I jeste. Ja se nadam da ću večeras da mu učinim veče prijatnim, ukusnim, i zabavni. Pa kad ti tako slavno. Ja sam naravno sigurno da hoću. Ja sam sigurno u to da će tako biti. Da vidimo sad meni. Za prijedjelo imamo svež kao ruža. Šta mislite? Za glavno koza nostra. Intrigant. I za dezert. Moje omiljeno jelo je razveseli me. To nikad nećemo pogoditi, definitivno. Iako nisu bili rebusi, ja nisam znao o čemu se radi. E, imamo i mi nešto za tebe. Tako je. Poklon, mali poklon. O, divno. Evo ga. Skromno poklon naše kolektiva. Hvala. Znači da je pristaje. O, molto bello, bellissimo. O, baš volim, da. E, stavite se uzeti, čak se slaže se. Stvarno lep poklon. Ide baš... Kao da skala radica. Gracije, gracije. Primetila sam da ona nosi stalno neke ukrase u kosi, da je divno stoji. Nekako dobro je se uklopio u celu kombinaciju i sve, tako da drago mi je da smo je učinili srećno. Baš je po mom ukusu, stvarno. Radu.
radujem se i nosit ću ga. Hoće li ta hrana? Hoće, stiže, stiže. Kako se Maja okrenula, tako se Zeina javila. Ajde, Vidovita, reći, govori, šta je? Molim vas da vam naprosto. Vidovita ima reč, molim vas. Ajde, šta je ovo sveška oružja? Pa hleb. Sveška oružja? Hleb, da. Hoće bude, molim. Salimuš? Ne, samo hleb. Samo hleb. Pa kao sveš kao ruža i nekako miriše kao duša, neka moja logika. Hleb i možda neki namaz. Namaz, tartar, bif, tekilita. Dobro, ajmo. To bi, opa, to bi bilo dobro. To bi volao da bude. I biće, pogodila Mina. Nisam bila sigurna, s obzirom da su oni rekli da će da budu hlebići. Logično mi je da uz to ide neki, neko meso ili neki namaz. A koza? Koza? Koza, možda... Pa nešto italijansko. Nešto italijansko, neka... Imaš ti neku ideju? Neka koza nostra, neki carbonara, bolognese, neka standardno njihova dobra pasta. Moguće, da. Blizu ste. Znao sam da je nešto... Iz Italije mislim se će bude neka pasta. Hoće li da ja pozovem nju da ona dođe da nam donese tu... Čekaj da vidim ovo razveselje. Pa daj bre, ne mogu da izdržim. Domaćice, počelo je. Gosti su ti gladni, a i radoznali. Da vidimo da li smo na pravom tragu. Ovo sveš kao ruža ima neke veze sa hlebom? Hlebom, pecivom, nešto tako. Pokačio neki. No ne. Ima. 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 Totalno sluši u italijansko područje. Jedno razveseli me, čekaj. Zeina. Ajde sad. Nek ću se javi. Ajde, pusti nek se skoncentriš. Razveseli me, nemoš pogodiš nikad. To možda... Ali hoću da vidim. Čekaj, hoću. Nije, možda zgodi cheesecake. Nije. Ne, ne, ne. Ja mislim da neka baklava ili neki tiramisu. Tiramisu. Minu je danas baš krenulo. Nije ni baklava, nije 100% nije. Vidjet ćeš. E, vidjet ćeš. Ajde se kladimo. Ušta. Ušta se kladimo. Ajde se kladimo. Ušta. Sladoled. Može sladoled. Ajde. I pa sladoled je rešenje Italije. Sladoled je dobro se kladiti. Vidjet ćete na kraju. Sada je vreme za predjelo. Tatar biftek je evo već u tanjiru. Stiže hleb, prepečeni. Peršun kao dekoracija i to je to. Kao prvi u ovoj italijanskoj večeri, tatar biftek je propisno serviran i pod imenom Svež kao ruža stiže na sto. Gdje je puter ovdje? Gdje je puter? Jao, gdje je moja hrana? Evo, stiže. Hvala ti, Majo. Mene si oduševila u najavi, da ti kažemo jedno od mojih. Nema putera. Kako? Ovo je recept koji se jede bez putera. Ovo je bez putera. Ali ima jedan specijalan sastojak. Ajde, daj. Se zove majamicin. Šta li je to? Pa majamicin je ovaj majin osmeh. Možda. Bon appetito, uživajte. Bon appetito. Grazie, grazie. Grazie, mille. Gosti se zahvalili i bacili na posao iz sve snage. Šta kažeš, Nemanja, ti kao degustator, dobar? Degustatore, Nemanja? Hvala, soli. Nije valjda. Čovjek bre voli meso, ne znam šta mu je tu falilo u predilu. Meni je to bilo super. Mina, zvoni za sok. Ja, to. Opet, najbliža si. Majo? Tako, udahni duboko. Stižem! Majo, alora. So? I ono crno, jel? Komo si? Da. Ne, ono je pobednički začin, biber. So? Biber, biber. Pa bene. Sad će začini. Meni je ovo odlično. Ovo je odlično. Pa što si onda tražio so? Evo opet. Ajmo, Majo, stvarno su nestrpljivi. Evo. Stiže, gospodo, sve kako ste tražili. Sve jedno. Oba, oba, oba. Op, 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 op. Evo, izvalite. Mala majček. Molim. Zvolim. Tako, tu ide po nekoj recepturi nekih 18 začina, ona je to smanjila. Bilo je možda 3-4 začina, ali generalno je bilo ukusno. Sa tom nekom mojom malom doradom bilo je ideala. Pa bilo je stvarno jako ukusno. Treba još nešto? Ne. Još hleba. Stiže. Znači, sviđa im se. Još ni ovo nisu pojeli, a već hoće još. Pobeda, pobeda, pobeda. Samo uvereno. Domaćica zadovoljna. Gosti u sred diskusije. Ajte, gospodine, šta je majamicin? Može da bude neka marinada, neko maslinovo ulje sa ne znam. Može da bude svašta. Idemo mi u kuhinju, baš da vidimo kako je Maja spremila ovaj tatar biftek. Možda vama zvuči jednostavno, da se lako sprema, međutim, evo, pogledajte koliko ovde ima sastojaka koji moraju da se ubace i ono što je jako, jako važno je količina.
Sad svako sprema na drugačiji način, a ja ću da spremim na moj način. Naravno. I moram da kažem da imam pomoć prijatelja večeras. Mi ne vidimo prijatelja. Evo ga, tu je. Protivpožarni aparat. Pošto ja kad spremam to, obično nekad može i da gori. Gori vatra, a... Ne, neće, šalim se. I mi se nadamo da neće. Nego šta ćemo s tim biftekom? Uglavnom, ima jedan sastojak koji ne smem da vam kažem, to jest ne smem da vam otkrijem. U pitanju je... Slušamo. Majamicin. I zato će ovaj tartar biti dosta drugačiji od svih. Eto, ajde da krenemo ovako. Kako ćemo? Sa crvenim lukom. Crveni luk ide u meso. Onda ide kapar. Pa malo sitno seckanih kiselih krastavčića. Ide sad soja sos, malo soja sosa. Se moram da se skoncentrišem na količinu, kao što rekao, to je jako važno. Domaćica skoncentrisana. Evo sada i malo inćuna. Zatim isto toliko kečapa. Dalje. Malo senfa. Stiže onda i malo ljutog sosa. Ide i jedno žumanjice. Pa? Moj omiljeni sastojak. Naravno, so. Stavit ćemo malo i ovog crnog, brown, kako god. Misliš bibera? I? I? Na kraju, konjak. Evo i njega. Sada treba lepo tu smesu dobro izmešati. To sve sjedini. Jasno. To je to. Sad ćemo da prepečemo i hleb, da napravimo sve kako treba, vidjet ćete. Videli smo, tako je i bilo. Gosti za stolom oduševljeni Majinim receptom. Skoro svi su sve pojeli, a šta je majamicin nisu otkrili. Nikad nećemo saznati. Možete da mu otkrijem moj tajni recept, majamicin. Bilo kako bilo, to goste nije sprečilo da počiste tanjire. Slaven je i od kolege Nikolića dobio malo. Jao, sve ćeš pojesti. Nemanja? Ja. Ti. Evo, Slavenu dao malo, pa od Nade uzeo malo više. Da nadoknadi. Mora se priznati, predjelo je nestalo brzinom svetlosti. Idemo dalje. Koza Nostra stiže. Dakle, sigurna sam da će ova večeras pomeriti standarde. Lazanja je spremna. Možda će neko pomisliti da pitaju neki kolač. Kao neka reform torta možda. Ali... Teško. Ali nije, lazanja je ready. Je li ti spremna? Sad jedva čekam da čujem njihove reakcije. One pozitivne, naravno. Oh, i mi. Wow. Njam, njam. Ćao. Majina kao kolač lazanja, ozbiljno parče, je servirana i pod imenom Koza Nostra, sada već i poslužena zadivljenim gostima. Porcije su ogromne. Stvarno jesu. Super, to je dobro. To je dobro. Aha, evo stiži i meni. E, hvala. Maju, taman sam mislila da sam ne zaboravila. Ne, nikad. Taman posla. Porcije jesu malo veće. Ne, to je dobro. Sam čula da ste gladni. Ne smeta. Htela sam da im napravim malo veće porcije, pa koliko ko možda pojde. Porcije je bila taman za mene. Porcija lazanje je nikad veća i nikad lepša na oko. Ovaj bešamel, kad osetim miris ovako, tera me sad na pesmu da kuva. Koju? Nemanja. Miloše. Lašate. Lašate mi cantare. Con la guitarra in mano. Lasciate mi cantare. Canzono mi italiano. Možete li vi to malo bolje? La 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 la. A, to znate. Temu ste pogodili. Pesma u skladu sa glavnim jelom. Jako je ukusno. E, kakva si probala mi da jesi? Ne znam, nisam. A vidi, jedi hranu koja je lepa na oko, brate, ovo kad iznemo, pa vidiš da pucu kakav. A bešamel se osjeća. Sve tiče lazanja uvek može. Reci, Slavene. Ja uvek mogu da jedem te italijanske stvari, tako da je meni bilo odlično. Izgleda da je i svima ostalima. Jedu kao da predjelo nisu ni okusili. E, a kad smo kod tog bešamela, šta je ošte bešamel? Mislim, to je brašno? Da, brašno, puter i neutralna palaka. Mama, ako gledaš ovo... Gleda, sigurno. Žao mi je što sam to tek sad naučio, ali evo, da, sad znam. Mislim, vi ozbiljno treba da se zabrinete šta ću ja da kuvam posle ovog pitanja. Jo, ne kritična masa. Misliš? Došla je kritična masa što se kuvanja tiče. Vidimo.
ne zna ni šta je bešamel. Pazi, u bešamelu uvek može da se stavi neka omiljena začinska lika. Znači, možda vuče. Na ruzmarin može da vuče na mnogo začina. Znači, fali mu taj zadnji moment. Ja, čovek je majstor za bešamel, kako sam ga zovala. Nema, nek tako i zovu. Šone bešamel. Miša bešamel. Bazi, ne zvuče loš. Da pače. Bešamel, bešamel, bešamel. Lepo umetničko ime. Šomi bešamel. Nemanja. Misliš da je kačkavalj? Šta sa njim? Misliš da je zbog toga kozona koza? Jesam, malo jače. Pa... Daj pitamo. Pa pitaj. Kozi. Pitajte onda jel kozi. E, ja sam donela i parmeđano ređano. Bravo! Šta je to? Parmezan. Hvala. Parmezan. Sir se zove parmeđano ređano. Dobro, a mi imamo jedno pitanje za tebe. Izvoli, Nikoliću. Da nema možda slučajno... Čega? Kozi je krškavalja. Nema. Nema. To sam ti rekla. Ima samo mozzarella. Znači, originale. Si. Originale. Tuto sve je originale. Top. Hvala, drago mi da vam se sviđa. Više nego dobro. Baš onako ukus je fantastičan. Lazanje, lazanje. A porcije su ogromne. Shvatili smo. Sva domaćinskim. Nema da fali. Meni nisu ogromne. Ja ne znam, kao da vi tako malo jedete kući. Ja ne znam, baš ste čudni. Ja ne vrlo da ti malo jedeš. Ja malo jedeš. Da ti je ovo ogromno. Prevelika porcija i ja sam pojao pola. Lazanja povelika, ali reklo bi se i vrlo ukusna. Evo kako je Maja to spremila. Malo mambo, mambo italiano. Go, go, go. Go, go, Maja. Idemo. Prvo spremamo ragu sos, ili neki bi rekli bolognese. Sve jedno, to ti to. Onda spremamo bešamel sos, kore su spremne i onda to sve slažemo zajedno sa mozzarellom. Perfetto, si. Andiamo tutti. Krećemo da radimo. Andiamo. Za početak na vatru ide crni luk sitno seckani, pa odmah potom i rendana šargarepa. Sve se to malo promeša. A sada, allora, da li ste spremni za najbolje junetina? Spremni. Stiže junetina. Duplo mlevena, tako beše. Neće mi trebati pomoć prijatelja. Ovaj put. Nadamo se. Skuzi, signor. Tu je on, za svaki slučaj. A u lonac sa mesom i povrćem ide sada sok od paradajza. Pa za njim i paradajz pelat. To ćemo da ostavimo da se krčka. A sada pravimo bechamel. Ili ti bešamel. Po uobičajenom receptu na zagrejano ulje ide brašno. Dobro se promeša, pa se dodaje mleko. Naravno, uz neprekidno mešanje. Nekoliko trenutaka na vatri i to je sve. A sada ide grande pakovanje, spremanje lazanje. Da vidimo, pleh je tu. Kore, naravno. Na dno pleha prvo ide bešamel sos, da se lepo razlije. Pa kore, slaže Maja pažljivo. Onda opet bešamel. Pa ragu sos. Sve sa osmehom i uz džuskanje. Dobra. Stiže sada i mozzarella. Pa druga tura kora. Još malo bešamela. I za kraj opet mozzarella. 5 ocena. 100%. Vidjet ćemo. Ali da su gosti zadovoljni, jesu. Neki su se do duše žalili na količinu, a neki su sve pojeli. Vidi Zeynu, molim te. 40 kila nema sa krevetom, a još to je vidovita nego što jede, kao da nikad... Češ nulu da ti napišem. Jede od zadnju, da ti nije vidjela. Ne, ali stvarno... E, ali ovako, kao pet? Majnu, čiti kao majnu, ovako lasanju nisam videla do sad. Ajde, mislim. Ja da pohvalim, pa volim još to, je, reći ću to. Dobro, ja stvarno... Dobro, imaš pravo, ja, lepo je. Ne, ne, evo ti moje polovina. Ne žarim, ja red... To ti nisi ponao, nemoj. Nemanja. Pa ja ne jedem puno. Ja ne jedem puno. Pa da, baš je to da... Nekad reci. Uvijek, jedem na 15 minuta. Zeyna je pojela skoro sve. Onako sitna, mala ženica jede... Junački. Da je živo i zdrava 100 godina. Ja treniram, on samo sedi i jede. A pošto ja treniram, meni treba malo više možda kalorija, jer moje kalorije idu, njegove leže. E, ko bi rekao da ona možda pojede onoliko kocka onako brzo? Te žgoljeve žene, one lepo znaju da ručkaju. Ima istine. Videćemo da li će tako biti sa desertom.
Šta bi mogao da bude razveseli me? Šta mi... Pa... Čokolade ili sladole? Neka tugaljivka nije sigurno. Ta god daj, neka nas razveseli, Majo! Domaćice, hoćemo li? Mislim da traže desert, sad idem. Traže da ih razveseliš. Stižem. Aj, živeli dok... Živeli. Opala, opala, opala. Salute, salute. Hladili. Šta ste te? Miloš i ja. Dobro. Šta je upitno? Imamo opkladu. Ja kažem da nije pita, pošto su ove lazanje. Ja, mislim da na kraju nije pita, da će biti nešto što je laganije. Da, nema potrebe da bude, da bude pita. Ja sam lupila tiramisu. Nisi, dobila si opkladu. Jeste tiramisu. Super. Super, super. Preko krema je otišao kakao. E sad. Dobro me gledajte. Gledamo. Ti ova domaća, homemade piškota, trebalo bi da ide da kažem ovako. Ali. Ali? S obzirom da fali još jedan sastojak, topli, ja ću staviti ovu piškotu opako. Na opačke. I? Dodat ćemo i mentu. Lepo. Evo. A? Taj topli napitak je espresso. Ćao, Tuti. Ćao. Evo me. Stiže desert. Mora se priznati da deluje ukusno. Majin tiramisu je originalno serviran i stiže na sto da razveseli goste. Minu naročito. Šta kažeš, šta je ovo? Keks. Ovo je, mislim da si dobila. Bonasera. Bonasera, signorina. Ona se iznam, bila si pravu. Ali ovo nije, komo se diče, klasičan tiramisu. Ovo je special tiramisu. Kako sam bila u pravu. Special ovo je toplo-hladan tiramisu, znači ide šta? Malo toplog espresa preko. Si? I to je izgleda jedan od majinih trikova, kao onaj majamicin. Ove domaće piškote su okrenute na opačke da bi upio espresso. Yes. Inače, tiramisu kad je napravljen originale, što bi rekli Italijani, on je napravljen kao toplo hladni desert. Ja ću ga smazati, da vam je dovoljno. Ovo je, ovo u to ime, Majo. Pesma, naravno. Mambo, mambo italiano, ej mambo, mambo italiano, go, go, go. Prava pesma za ovu priliku. Bravo, Nado. Ma nema bez Nade ništa. Meni je u trenutku ovako kliknulo. Setila sam se te divne pesme Mambo Italiano, koja je stvarno klasik jedan. Tako da, htela sam ja nju malo da počasti. Počastila Nada zasluženo. Mislim da će da otkinu espresso i taj touch. Pa to je to. To je to. Da li sam dobila opkladu? Dobila si opkladu, imaš, i? Biraš gde ćeš na sladoled. Da ti žao? Pa nije mi žao, jer je dobar kolač. To da, desert je ono oduševljavajući bio, stvarno, baš, baš dobar. E, a moram da kažem, zapravo tiramisu, mislim to sam negde čuo i znam, zapravo znači ovo razveseli me, ovo je bukvalan prevod. Pa zato sam ja i rekla. Jel tako? Da je tiramisu, pa zato što znam, naravno. A ti znaš pa ja sam mudra, čitam. Razveseli me tiramisu, stvari. Bliski rođak je iz Italije. Tiramisu. Zaista mi živi sestra u Italiji. Eto, vidiš. Ajde, a, vidi se. Tiramisu. Jeste tiramisu, a evo sada ćemo i da vidimo kako ga je Maja napravila. Odlučila sam se za tiramisu, da bude super. Okej. Okay. Tako da, dragi moji, meni sada treba koncentracija da bi pokidali. Okej, okay. Znači, prvo stavljamo jaja na paru. 6 žumanaca na paru. Onda ide malo šećera. U prahu nekoliko kašika. Pa se to malo promeša. Tako. Onda... Malo vina. Crvenog. Bude još ukusnije. Neka bude tako. Dok se to kuva... Maja sprema dalje. Ide slatka, sve slatko. Slatka pavlaka. Nju valja dobro umutiti u čvrst šlag. Dobro. Šta ćemo sad? Sada ćemo da dodamo mascarpone. U umućenu slatku pavlaku stiže mascarpone sir. Promeša se da se lepo sjedini, pa se u to dodaju sada već pomalo prohlađena žumanca kuvana sa šećerom na pari. S
Sve se to zajedno još jednom lepo umeša i krem gotov. Ovo sad ide da se ohladi. Dobro. A, ja se nadam najbolje. Sa razlogom, reklo bi se. Eto tako je Maja bez mnogo muke pripremila svoj tiramisu, koji gosti za stolom evo polako privode kraju. Desert je bio predobar. Vrlo je neobičan, neobično sklopljen, da kažem, taj tiramisu. Baš je bio lagan, taman onoliko koliko treba. Super, ali možda malo. Možda mi treba on, 2-3 onako, da bude to. Sve smo pojeli. Ja sam potpuno zaradio. Zamislim nešto. Veliku mrežu. Ja znam, mislim, neko bude baš veliku mrežu. Slavene, zar opet? Zna neko čuje? Neka, možda je raši ili da baciš po prostori, neka da se stvoji odavde do... 10-15 godina, bit će mu bolje. Ja te reži rocom, evo ja sam u njoj. Ja čuću. Mu nije skočio šećer, a? Nije, sigurno vežba za ulogu. Ne mogu više. Sve vreme snimanja on vežba svoj neki scenario koji treba da nauči. To je baš komplikovano. Komplikovano. Uopšte nije lako biti glumac. Znači, iza toga se krije mnogo rada i truda. Gluma je itd. Biti glumac je nešto jako ozbiljno. Ozbiljno, je li tako glumac? Jeste. E pa, veselo! Bravo! Desert je jedan od najboljih. Bravo. I tamanje onako. Drago mi. Odlično. Prelepo, bravo. Veselo, lagano. Jeste. Pun pogodak. Gosti oduševljeni. Domaćica ništa manje. To je to. Finito completo. Maja ima razloga da bude zadovoljna, a Biberići su se evo latili posla da ubeleže svoje utiske. Kao i uvek, boduju sva tri jela pojedinačno, ali ocenjuju i trud same domaćice, kao i opšti utisak čitave večeri. E, ja mislim da je Maja stvarno bila super i mora da bude poštena i da stvarno da mi... Ekstra. Jeste pošteno. Maksimalno. Zeina, pošteno. Ostali? Hoćete i vi biti pošteni ili imate neku taktiku? Niko ništa. Ja uvek pošteno. Krijete, a? Ne, sve najbolje, ne ozbiljno. Evo ti. Pošteno, spano. Cinque. Maja dobila sve petice zato što je zaslužila, ali zašto da ne? Zašto bi bili škrti na ocenama? Sve petice. Sve pet plus sve najbolje ocene. Tim koji na kraju bude imao više petica, to jest bolje ocene, će kao pobednik nagradu ček na 1.000.000 dinara uručiti Centru za pružanje emotivne podrške i prevenciju suicida Srce iz Novog Sada. Gosti su puni hvale za domaćicu, svoj zadatak izvršili. Nado, bili ste u pravu kad ste rekli da će Maja da nas iznenadi pozitivno. Pa eto, tako sam predosećala. Da. Sumnjivo sam malo što se hrane tiče, ali nas je onako prijatno iznenadila. Svaka čast za Maju, ona je baš onako prijatno iznenađenje ove emisije. Kad je već tako, red je da joj se zahvalite. Nado, ti kad zvoniš, ti probudiš koši. Hvala. Gospodo, ko će prvi? Ko će da se zahvali u ime svih nas? U ime kolektiva ti se zahvaljujemo na ovoj divnoj večeri. Hvala vama što ste došli. Svi smo prezadovoljni. Moram da priznam da smo malo sumnjali. Čuješ ti to? Da će biti. A malo. Pa i bili smo malo skeptični. Bili smo malo. Izgled ume da prevari. To je, ali, bila je zbog toga. Ali si nas razveselila. E, to mi je bio cilj. Ja sam jedan od najvećih gurmana koje su sigurno upoznali. To se ne vidi, ali ja zaista volim da jedem. Jako mi je drago da vam se sve dopalo. I imam još jedno iznenađenje za vas. Da bude malo veselo. Jedno čekam. A pre toga moram da kažem da moja ekipa So dolazi na večeru kod Zeine! Vidovita Zeina! Što se tiče haline, ispratit ću je. Što se tiče hrane, potrudit ću se. Pa vidi, bit će dobro, najbolje će biti, da vam kažem. Pa ako ti kažeš, ti definitivno to znaš. Sumnjam u tebe. I u tvoje abrakadabra. Pa s obzirom na njene ove nadprirodne moći, ja verujem da ona to već sad počela da udešava, tako da sve bude u najboljem redu. Pa mislim da tu nema greške. I da će ono, porcije biti jako, jako obilne i bogate. Po Zeni bi rekao da će to bude začinjeno onako dobro. To ćemo videti sledeće nedelje. A sada, Maja je rešila da začini ovo veče uz muziku svojih prijatelja, Snežane i Bobana Kopunovića. Il nostro amore lo viviamo.
nessuno sa la verità. Italijanska večera, pa i muzika u tom duhu. Maja je na sve mislila. Sve u duhu Italije, nekako sasvim odgovarajuće. Ovi ljubi su predivni, žena peva fantastično. I nekako je to bilo u tom nizu, kako je počela, tako je završila. Tako mislim da je Maja imala onako vrlo jasan koncept. Ova večera je bila divna, italijanska, tako je bila muzika, tako je bila atmosfera. I Maja je bila tako divna, romantična. Meni je to sve bilo super, čista petica. Nessuno sa la verità, è un grande amore, ma più grande esisterà. Bravo, bravissimo. Maja è onako baš u svom fazonu nekom posebnom. Ona im je deo ekipe koji vezuje centar, čini mi se, ovaj kod njih. Ima tu notu, imate drame kod Maje. Ima, pa takav je i muzički izbor. Iz Italije, direkt u Šumadiju. Opet na oduševljenje gostiju. Pa ništa bez muzike. Slažemo se. Tako se uz muziku i u sjajnom raspoloženju završava ovo druženje sa lepom glumicom koja se pokazala kao vrlo vešta i šarmantna domaćica. I lepo kuva, pa lepa žena, šta, dobra glumica, pa šta ćete više od toga? Svi smo bili veseli, dosta smo se smijeli večeras i to je poenta cijela ove priče. Sve je bilo kompletno, jedna divna večera, stvarno, zapamćenje. Zaista jeste. Vidimo se za nedelju dana na večeri kod Zejne. Čekaj, čekaj, ti umeš? Umem, nego ću da polupam sve. Ti si car. Živ. A ti si onaj sa semafora, brate. A ja sam, ne, ja stvarno. Ja sam sve vreme pitam, brate. Ne, ja sam to... Poznat mi čovjek. Zanicimo čašu. Došlo je original onaj lik sa semafora, znači i utrenirani. Sad je onako, sad je ono u tom nekom dobu pun je snagi, u naboju energije, dobre inspiracije. Ako bude kuo kao što žonglira, onda smo mi pobedili. Pobedili, kažeš? Mada...